Gospodine Miloševiću, evo prvi trening posle mesec i po dana pauze. Kako je danas osmišljen i šta nas očekuje u nekom narednom periodu? Pa, pre svega mislim da su svi srećni i zadovoljni što smo počeli da radimo. Ovaj period od mesec i po dana sigurno nije bio prijatan za ljude koji se bave profesionalno sportom. Biti zatvoren u kući i stvarno sa jednom bez treninga nije lako, tako da dobro je i zadovoljni smo svi što počinjemo. Što se tiče konkretno planova, prva nedelja će proći u laganim trenizima, organizovat ćemo sutra testiranja na klinici da medicinska, da presvedimo u kom su stanju, da li su svi dobro. Pa na osnovu toga ćemo dodatno praviti plan, je već napravljen i kad su pitanje pripreme i vidjet ćemo konkretno, ne mogu u momentu ništa da kažem, da nekad ne budemo znali da li se nastavlja takmičenje, ako se nastavlja, kada se nastavlja, u skladu s tim ćemo se i određivati, ali je jako bitno da smo počeli, da smo na terenu, tako da eto, to je jedino što mogu da podvučem kao bitnu stvar. Mnogi su postavili pitanje kako će izgledati prvi dan, pogotovo kada govorimo o 40 igrača u slačionici. Ono što smo videli jeste da su oni raspoređeni u nekoliko slačionica, dakle nisu svi zajedno. Pa dobro, mi imamo tu prednost jer imamo ovaj sportski centar, pa su nam igrači u 5 slačionica, ne u 3. I nećemo praviti ručkove, nećemo praviti sastanke ovih 5-6 dana da vidimo kako se situacija odvija i na kraju krajeva takve smo mere i dobili koje moramo da poštovamo, tako da trudit ćemo se da ispoštujemo koliko možemo. Mislim da su igrači i svi mi smo bili disciplinovani ovih mesec i po dana. Nema razloga da ne budemo i ovaj period sad još više disciplinovani, tako da ja i ovih 5-6 dana, kao što sam rekao, biće onako, neće biti jaki kada u pitanju sam rad. Bitno je da se polako igrači navikavaju na režim treninga ponovo i da vidimo u kom su stanju. Evo sada je prvi deo zagrevanja, posle će igrači biti raspoređeni u grupama po 10. Da, to je preporuka ministarstva. I opet tu imamo sreću da imamo, kao što znate, 5-6 terena, pa ćemo odvojiti 2 ili 3 grupe da bi zadovoljili i taj uslov koji imamo. Treninzi su koncipirani tako da se radi samo istrčavanje i pasiranje, da neće biti kontakt igre, bilo kakve igre, tako da ćemo i taj uslov ispuniti onako kako je traženo od nas i mislim da to neće biti problem. Momci su uvek bili disciplinovani, bit će i kada je pitanje ovaj poseban režim rada ovih 6-7 dana i na kraju krajeva nije nam to nešto neophodno da ulazimo u igru, s obzirom da još uvek ne znamo u kom stanju su realno posle ovih mesec i po dana. Hvala puno.